Komšijsko-imovinsko pravni lavirint. Tako bi se ukratko mogao opisati problem stanovnika ulice Đeri Ferenca na Makovoj sedmici. I to ne za stanovnike same ulice koja je i asfaltirana, već jednog od pet slepih krakova na koliko ih se ta ulica račva. Tamo na broju 39 stanuje Jožef Gandiš punih 35 godina, koji je, kako priča, sam tamićem probio put do kuće. Ne možeš legalizovat kuću, nemaš ulicu. Iz gradske kuće, di si ušao unutra? Malo prije sam pričao, ja sam napravio sa teretnjakom put. Na, eto ti. I to od tog doba, evo, od 80, jer nije bio sve sagrađeno, ali od 86 sam tu. Da bi Jožefu i nekolicini komšija izlaz do Majšanskog puta bio kraći, a samim tim i do grada, potrebno je da se probije ulica tačno od njegove kuće do susedne Milutina u Skokovića. To bi im, kaže, značajno olakšalo život. Tu puno dece idu, stari ljudi, svi idu na mlečnu pijacu, svi tu prolaze ovite. Ili kad krenu u školu, deca odavde, svi tu prolaze. To vam je 1 kilometar, ako ne, izmerite, dođite u Skokoviće, 51. baze, da li ima kilometar. No. A za sada prečica ide preko imanja Laze Nikolića, koji veli da bi mogao da stavi žicu i jednostavno zabrani prolaz. Međutim, on želi da pokloni trećinu placa gradu kako bi komšije dobile put, ali kako dodaje, rečeno mu je da tako nešto nije moguće. Besplatno hoću da potpišem u gradsku kuću, kaže ne može. Kod pravnice na drugi sprat, kod Ljiljane. Ne može, zakonski ne može tako. A vi ne biste ni nikakav novac za ovu? Pa ja ne bi, ali oni kažu moramo minimalno da ti isplatio. A novca nema. Pa ja kažem, napravite put, nema veze, to, evo potpisaću, ja sam to dozvolio i nema ko da se buni pod. U mesnoj zajednici Makova sedmica upoznati su sa problemom u Đeri Ferenca i postavljaju pitanje ko je uopšte pre 20 i 30 godina dozvoljavao da se tu grade kuće, zbog čega traje zavrzlama od puta, među komšijskih sporova pa do brojnih drugih stvari poput legalizacije. Predsednik saveta Mirsad Nalić prvi put je sada čuo da je komšija voljan da pokloni plac i dodaje da je tako nešto moguće. Treba, znači, unazad da krenemo, znači, ali da ostavimo prošlost iza leđa, da rešavamo sada, znači, hvala gospodinu, nisam znao da je kupio plac, da želi da pokloni plac, meni je drago. I ovo je primjer za sve ostale građane koji žele na teritoriji mesne zajednice, ne samo mesne zajednice Makova sedmica, nego i Subotici, da nešto poklone, da bi se moglo nešto uraditi. Kako bi saga oko probijanja puta dobila pozitivan ishod, predsednik saveta zakazao je razgovor kod gradonačelnika. Do tada svi svakako prolaze kroz imanje Laze Nikolića.